Alexa. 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 Dobro je, čujete sad ono drugo. Ko je drugo? Što smo se dogovorili da se vrati kući. Alexa, vrati se doma. Dobro. Je, nastavi dalje, je ono zašto bi se treba vratiti. Alexa, vrati se doma. Skuvala sam ti pašta šutu. On to puno voli. Ma ne, to žena. Htjela vidjeti te opet.